Jedan je na sredi pero, odmah levo, znaš gde? Čekajte tu da izađeš kod kutije. Pazi kuću da pazim, čekaj iz kuće te ne ubije. Prišu be! Pazi, Zlagan. Prišli su negdje, sigurno su prišli, vidiš da prišao B. Peko se je ples! Na snajpersku li? Kad? Snajpersku li? Sad! Sad. Izlazi. Ne, loš! Faul idu! Loš, još jedan, ajde još jedan, skoči. Priši, ajde. Prišao s B. Faul. Još jedan bre, još jedan tu. Još jedan tu, ovaj imao kalaš. Desno na sajtu, bacam flešove! Dobro, ajde. Još jedan fleš. Na sajtu, druga. Bravo! Ajde sad. Evo si u sponu. Sa spona! Uzmi. Postavi lepo. Loša postavljena, unutra. Dobro, ajde kroz var prvo. Kroz var. Prišao unutra lik. Dobro. Evo još jedan prilazi. Unutra skroz prišao. Kod ultra dva kod ultra. Evo flash baci. Demo mi. Ultra čajk, ultra jedan džep, pao džep. Sred, pa usta džep! Bravo bre! Idemo bre! Nikada nemoj da vespamo bre! Drop!